Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. U današnjoj epizodi Gurmana posebno mi je drago što će mi domaćin biti jedna sjajna glumica i velika gurmanka. Svoje omiljeno mesto u Beogradu mi otkriva Vesna Stanković. U prvom delu emisije Vesna me vodi u vrhunski italijanski restoran Lavina u Belvilu, gde nam apetit otvaraju antipasti, focaccia bianca, scamorza con prosciutto i melanzane con parmigiano. Primo i secondo piatto su makaroni sa gamborima, šparglom i maslinama, rižoto sa lignjama i spanaćem i jadranska tuna u crnom i belom susamu. A za dezert, torta di mele i mille foglie. Nakon Italije idemo za Jadran. U Go Sushi baru idemo na rolnice, nigiri, lososa, morske plodove i pohovane gambore. Davne 1522. godine. Ovde u Beogradu, tačnije na Dorćolu, otvorena je prva kafana. Tu smo bili daleko ispred svih. Prvi u Evropi, nije mala stvar. Tad se tamo služilo samo kafa po neki ratluk. A kasnije su krenule da stavljaju i meze, i rakijicu, čajevi, salate. I ostalo je već istorija. Izgleda se novim našim prostorima kafana dobro primila. I od tad su nicale, što se kaže, kao pečurke posle kiše. E sada, ja pokušavam da otkrijem zašto je ova naša balkanska destinacija ovako dobra i pogodna za kafanske ljude. A u tome će im pomoći i moji gosti i dobrodošli na Balkan Trip i novu epizodu Gurmana. U Disneyevim animiranim filmovima prepoznajemo je po divnom glasu. A na pozorišnim daskama i po glasu i po stasu. Njene uloge su briljantne. Ona je svojim talentom ovekovečila mnoge naše velikane. Vidimo je i na pozorišnoj sceni, vidimo je i na filmu i u raznim serijama. Međutim, ima nešto bitno za nju. Moja današnja gošća je Vlajna. A njihova kultura i tradicija ne dozvoljava sebi da sede na nekom stolu gde je loša hrana. Znači, mora bude bogata trpeza. Moja današnja gošća je Vesna Stanković i jedva čekam da vidim na koje dva mesta me vodi. Belvil je čest naziv za stambene četvrti u Francuskoj i u prevodu znači lep grad. Ovo pristaje i uz naš beogradski Belvil. Na samo 15 minuta šetnje od obale Save, Belvil je nastao pre 12 godina. Prvo je bio dom za hiljade učesnika univerzijade, koji su došli iz celog sveta. A danas je živi i moderni beogradski kvart. O, Vesna! Ti mi je dobro? Jako dobro, posebno danas kad znam da ću s tobom mnogo dobro jesti. U, to mi se sviđa, a znam da voliš da jedeš. Ali ovo je za tebe, za jednu damu, bez orhideje. A, divno je, obožavam orhideje. Nadam se da je boja, onako ima, bilo ih raznih, ali onako sam... Roze. Pogodio. Pa znaš kako se kaže? Kaže, koze vole roze. Idemo. Idemo. Ajde, sad ćeš da vidiš nešto. Čarobno. Hvala ti. Ušuškan među neboderima Belvila, Lavina je nezaobilazna oaza za sve ljubitelje italijanske kuhinje. Postoji od 2010. godine, a posle samo 5 godina dobio je priznanje Ristorant Italiani Del Mondo, koji ga stavlja na mapu najboljih italijanskih restorana na planeti. Buongiorno, benvenuti. Buongiorno. Come va? Buongiorno. Bene.
Izvolite, Meljamo Dejan, Dobrodošli. Ovo je moj prijatelj, inače je menadžer ovde i kuvar i pizza majstor i svašta nešto. On se pita za sve. Jedinstveni slučaj. Doživećeš lavinu zadovoljstva. Mislim, zato se zove lavina. To misli. Znači, Italija. Tutto italiano. Totale. 100%. Izvolite. Grazie. Dobro. Au, baš je lepo. Čekaj. I sami smo. To. Možemo da galamimo i da olajavamo koliko hoćeš. Meni to najvažnije, jer ja svašta pričam. Doduše, to što nam je kamera tu, to nije bitno. Ja kad popijem, volim da pričam, ali ne ogovaram. Ali tajnu ne mogu da čuvam. Čim mi kaže neko nešto kao, molim te, nemoj da govoriš nikome. Ako nemoj da mi govoriš. Ja ne mogu da držim 2 minuta, ne kažem dalje. Ajmo za početak da te predstavimo našim gurmanima. Većina te zna, ali ajde za svaki slučaj ti to lepo opiši. Ja znam čime se baviš, ali konkretno šta sve radiš, a to je dugačak spisak. Pa nije baš da me zna većina, ali neki ljudi koji tako recimo... Znam da me mame poznaju jer ja sinhronizujem crtane filmove, pa onda njihova deca gledaju... Ja sam inače Pata u Disneyevom, dakle ono mini Mickey, družina. Znam, ja sam generacija, gledao sam ja Da, e, ja imam Disney. Licencu od Disneya da samo u Srbiji samo ja mogu. Malo li je. Da, imam još jednu licencu, da, njihovu. Onda Mija i ja, pa sam ja ta grozna Gargona. Evo sad, baš Miša, naš domaćin ovde, ovaj me prepoznao prvi put kad smo se sreli kao Bila Dobrila. Tako da sam, ja to radim sa decom. Radim puno i ovih radiodrama i tako. Ne prepoznaju me ljudi samo iz pozorišta, nekad me i iz nekih drugih medija. A u principu ja sam pozorišna glumica. Zaposlena sam već više od 20 godina u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. A tačno 20 godina imam svoju pozorišnu produkciju Balkan Novi Pokret, gde pravim razne priče. I onda sam neko A i veliki sam posvećenik, ja sam, ne da sam gurman, nego sam ja čak malo i... To nam treba. Čak malo i malo sam previše posvećena hrani. Dakle, ja maštam o hrani, ja sanjam, ja uzem neku namiricu, pa onda mislim šta sve možem. I onda sam odabrala ovaj restoran zato što je zaista jedan od najboljih u Beogradu, pa i italijanski restoran. Mislim, imamo raznih, imamo fantastične, ali kažem, Novi Beograd, pa tu prolazim i zato je jedan i od najboljih. A neću baš da kažem najbolji, ali za mene najbolji. Želim. A evo nam Miše. Evo stiže. Antipasto tipico italiano, da, focaccia. Vidi, ovo. Lepa prezentacija. Skamorca. Opa. I melanzane a la parmigiana. I ako me nešto ubije na ovom svetu, to će testo da mu. Od nečega se mora umirati, tako da... Pa bar od bar srećena da umre. Nisi debela, to je bitno. Pa nisam, zato što trpim, stalno sam na dijeti. Ja sam sad poslednjih 10 dana na dijeti, nego danas mi je happy day kad si me zvao da se vidimo, pa ja rekao, ajde, gde ću da te vodim. Rekao, danas proglašavam happy day, ceo dan ću ždrati. Mada ne znam kako ću igrati predstavu večeras. Igrati. Možemo početi. Koji je ovo region predstavlja u Italiji? Mi smo spojili jedne 3 regije, znači Veneto, Lombardiju i Laciju. Tu gde smo radili, gde smo živjeli, gde smo družili se s našim drugarima, prijateljima Italijanima, onda smo otišli kod njih i pokupili sve pomalo i doneli svega pomalo ovdje kod nas. Divno, evo. Uživajte. Već se radimo. Hvala. Ajde, živjeli. Opet da živimo. Nema opet, dobit ćeš tenjenski lakat, to nemoj da vidiš. U majku mu, dakle, ja nisam ja baš neki pilac, ja sam jelac. E, pa da počnemo, a? Počinj. Ti voliš sir? Volim, ali ja evo počinjem od ovog ovde, ovog grilovanog. Grilovanog, da, pravo si vidi mene gladne oči. Imam sir ovde, a gledam tamo. E, znaš ko je to sir? To je onaj, vidjela si ga u prodavnicama, to je onaj kao mozzarella, pa se veže gore da visi negde. Genijalno. Kao kruškica. Genijalno. Ali sa rukolom. Nego mi je zanimljivo da ti tako voliš da jedeš, a da imaš tako dobru liniju. Pa nemam, i baš i nemam. Da sam se nešto... Kako nemaš? Da si se ugojio na tvoju, pritom si bitak čovek. Genetika, verovatno. Nije verovatno, nego sigurno tako. Brat mi je ekstremno debela. Stvarno? A manje jedu od mene. Mislim, sad me vratno sluša, ali tako je što da radim. Niko mu nije rekao. To nikoga nije čuo, verovatno. Da, ali jeste to genetika?
Ja gledam moje dve ćerke. Jedna je povukla na oca koji je tako kao ti visok vitak, zgodan s tim izduženim mišićima. I ona neće imati verovatno problema u životu sa tim. A ova druga je lepa jako i zgodna jer je i mlada, nema još 18 godina. I u treningu i ne znam sve to. Ali je povukla na mene. To su te okrugle žene koje su sklone. Još ako postane gurman, a na tom je putu, kao majka, onda će morati stalno da se muči. Jer ja sam pola žena, pola dijeta. Ja sam više vremena provodim u dijeti nego što provodim... Odmah mogu ti kažem, znači, ajde. Ako ima mladež pored usta ili na zadnjici, znači voli da jede. To je dokazano naučno. Je li? Majku mu. Melanzana alla parmigiana. To je grilovani patlidžan sa parmezanom zapečen i to je nešto kao musaka, mi to više znamo, ali ovo Italijani jedu svakodnevno. Zato drže na kulini. Naše porcije su malo prilagođene ovaj našim ljudima. To sam to pitam, u Italiji sam živo. Ti sigurno te, treba da znaš to, da. Peše sanira i bude gladan. Tako je, znači njihovo primi pjati su od 80 do 120 grama. A mi smo ovde malo prilagodili našim ljudima i to je... Od 350 do 450. Uglavnom tako. Zato ću vam ja servirati malo rižoto, kalamari i spinači sa maslinama, kaprom i čerijem. Evo, sad ću vam to malo da servirati, da probate. Ja sam veliki ljubitelj rižota i često ga spremam. Zato smo hteli to da... A, pa to me izuzetno meni radi. Samo kad čujem tako te nazive lepe. Priča je mnogo bitna u svaku hranu kad ti nešto ispečeš. Normalno. I ti se već rastopiš. Pa znaš da mnogi puštaju televizor oko toj, kako ljudi jedu. Znači, u pričbu Jamie Olivera puštaju Antonija Bordena. I da on jede tamo. I znaš, kad neko gleda drugu jede, i ti si već, ide ti voda na usta. Ja sam Dekiju malo više stavio, da nećeš mi zameriti. Tako si ga procenio. Od sutra sam dijete, da znate svi. I drugi tanjer, makaroni, fatin kaza, što je... Veoma interesantno. Znači, mi pravimo sami ovaj vrstu paste sa sezonskim povrćem koji ide, to je špargla i gambori. Kapar masline. Da, inače, kad se paste jedu, najvažnije je dobra kvalitetna domaća pasta. Tako je. I u Beogradu ima dobrih restorana gde imaju dobru pastu, ali ima i onih koji malo fušerišu. Ovde nema fušeraja, ovde zaista imaju fantastično. Znači, jedeš, što bi rekao naše babe, jedeš suve makarone pa ti lepo. Jeste. Pa ne, ali stvarno tako. Pasta na italijanskom znači testenina, a ovde je prave onako pravu domaću. Ima 600 oblika u Italiji registrovanih. I to je bogatstvo jedne zemlje. Sad ću da ti predstavim prijatelja Aćima. On je domaćin ovde, baš. I on pravi razna neka čudesa. A Aćime, šta nam danas pokažeš? Danas ćemo spremati jadransku tunu u crnom i belom susamu. Jadranska, znači nije ona što je došla od negde. Ne ova što se uzima ovde, mi od ribara direktno iz Jadrana, iz Hrvatske, preko dobavljača dobijamo pravu jadransku tunu svežu. Nju spremamo u susamu sa prilogom. E, dragi gurmani. To je pečenost tuna. Ovo imate, pojete samo u ovom lokalnom novobeogradskom italijanskom restoranu. Jer su prave nezavisne države u Novom Beogradu. Šalim se. Ovde dolaze razni ljudi sa raznih strana sveta, zato što nam je tu Delta City. I ljudi zaista, kogod poseti Novi Beograd, da, tu ima puno stranaca koji dođu, je li tako? Mi smo italijanski restoran i nama je najveća nagrada, da kažem, kada Italijani dođu, ima ih dosta. I kažu. Kada Italijani dođu i kažu da jedu kao što jedu kod svoje kuće. Stigli smo i do secondo piatto. Vi ste ozbiljna kuća. Tako je, Primitivo di Puglia. Jedno od boljih crvenih vina koje ide uz ovaj tuna stek. Hvala ti mnogo. Uživajte. Hvala. Već uživam u samom izgledu. Hoćeš ti da stigneš na predstavu? Ja ću stići, ali da li ću prespavaću je, da li ću stići da izgovorim jednu rečenicu? Jesi ikad ulazila vesela na predstavu? Vrlo često, posebno kad radim komedije. Ljudi, ja se ne lažemo, gurmani. Tuna svuda po svetu postoji, svim okeanima. Ali Jadranska ima dušu, ona je nama najbliža. I zato dođete ovde i to pojedete. Znači, ona je drugačija. Znači, ima blagu masnoću, jer riba ne sme se zamrzava. Znači, mora bude sveža, a ona dolazi iz Jadrana i to je pravi ukus Mediterana. I
Stigli smo do dezerta. Ovde kod na filskoj traci. Tako. Ili one... Znači, torta di mele, tipična italijanska stvar, znači bez kora, koju jedino mi pravimo ovde. Mela i jabuka, tako, tako je. Da. I mile folje. Znači... Čekaj, da me biraju, šta ćeš ti? Da. Pa oba. Pa tako, sad sam ja stavio. Velja ti ispunjena. Ja ću vino da uzmem. I naravno uz dezert ide i dezertno vino. Eto, ako ne možeš ti vino, popiš ja vino. Porto. A Porto? Porto. O, ne, ne, Porto. Porto, svi znamo da to je. Porto ću popiti obe čaše. Doneću flašu. Gde nešto prezentuj, kaži nešto. Tako je. Znači, mile folje, što bi u prevodu značilo 1000 listića. Krema pastićera, obično se pravi sa malinama. Međutim, sad je sezona jagoda, pa smo... Da iskoristimo. Tako je. Evo ovako, bit ćemo fair, ja ću ti dam jednu šestinu. Može. Pa mislim da je to pravedno. Ja mislim da se slavim. Jeste dezert jede polako ili... Lagano. Lagano. Genijalno je. Mille foglie, to je italijanski dezert. 1000 listića u prevodu i to je... to je raj za nepse. U drugom delu emisije idemo na drugi kraj sveta, na daleki istok. U gostu Šibaru na Banovom brdu čekaće nas rolnice sa crnim algama. Nigiri, flambirani losos, vulkano losos, morski plodovi u sosu od sakea i pohovani gambori u tempuri. Go Sushi postoji na 4 lokacije u Beogradu, na kojima donosi ukus japanske kuhinje sa dalekog istoka. Za dobar sushi potrebne su samo 3 stvari. Sjajan pirinač, još bolja riba i ljubav prema dobroj hrani. E, Nikola, zdravo. Dobar dan, drago mi je što vas vidim i u ovom našem objektu. A, ono, obilazi samo. Da. Ovo je Dejan, ovo je Nikola, naš domaćin. Inače, ovo je moj omiljeni sushi restoran. Tvoj teren, tvoj teren. Moj teren. Da, mi na Homoljskim planinama, mi smo tamo samo sushi jeli, pa ja zbog tradicije. Tradicionalni obrok sa Homolja. Sa Homolja, da. Ne, čovjek sushi dok je živi, bitno je da ona to prisvaja, kod je svoje. Onda mi tako slatko priča, kaže, sushi mora da probaš. Rekao, jeo sam, ali ne, ne, nisi probao. E, baš se radujem. On je hteo na jagnjetinu da me vodi, a ja rekao, ja ću tebe na sushi. Pa, gledajući emisije, ovog puta idemo na ribu i na proizvode. Ja volim isto. Vidi, kad bi birali da mi kažu do kraja života, možda biraš da jedeš jagnje, biftek, ribu i morske plodove, ja bi izabrao ribu. Sad, ne lažem. Jer mesa možda jedeš 2 dana, prasa isto tako, ali ovo je neko... Plodovi mora, riba, ne, ne, to je, raznoliko je. Bar ja volim. Da. Hoćemo li? Saču. Kako da ne, evo, izvolite. Ovo je, evo, našeg sokola. Poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. E, izvolite, ovde su vam kolekcija Nigirija, spicy nigiri, curry, red pepper i salmon. Ajmo. Ti ćeš da uzmeš pirinčano vino za dame. Ja, dobro. Izvoli. Ajde. Tako si me procedio. Dosta. A ti? A ja ću hibiki, viski, japanska harmonija ili master select. Se oni kucaju s ovim? E, pa nemoj, ja nisam ne. Bio Japan. Ne znam. Imam drugara, mogu da ga pozovem. Nisam ni ja bila, ali ajde, mi ćemo ovako. Ajde. Sayonara. To je klasika. To su rolnice u onim crnim algama i to je onako kao kod nas čvarci. Znači, prvi tanjir, boc, i to je ono kao dobrodošlica. Jako je dobar. Jao, ovo najviše volim, ovaj Tobikovac. Ništa, uživajte, prijatno. Sa kolik, si oženjen? Ja sam. Aj, to sam kažem, ženi se odmah. Znači, ovo stvarno, ovo redko ko može napraviti. Pa to me žena naučila, Azijatkinje. Dakle, Zet. Ja ne znam odakle da počnem. Čekaj. Pa odavde ovog bliže. Ajde, ja ću isto da budem nekulturan. Ja volim, ovo je, mislim, zovu ga kavijarom, kao što jeste, ali nije onaj... To je taj sitona ribica, jedna zlata. Da, ali nije to onaj kavijar koji mi, mislim, onaj... Sam misli to koji Japanac ima, da imaju kavijar, onaj ruski, što onaj, Petrusijan. Ne mogu da opišem ovo. Teško je opisati. Nešto je hrtka. Da. Gurmanim. Ovo,
kao vidite, probao. Ovo je top. Da, da, izuzetno. Desetka. Evo nama Nikole. Još nešto. Ovo je najlepše nešto. A sve lepše i lepše, tu uvek ide ovako. Polako. Podiže se lesvica. Odakle da počnemo mi sad? Ja, ako se slažeš, voliš malo ljuto, ne voliš? Pa ne tako mnogo, ono mi je malo pre bilo. Dobro, tako voliš. Možda puno ljuto. Ej, ja ću pola da potrebno. Ajde ti na tvoju polovinu, molim te. Dakle, to je... E, tako, tako, tako ti. Jer ovo je sladak, vidim se cijeli. On je sladak, vidim, uzet ću i ja malo, dakle nije. E, pa, prijatno. Već mi je prijatno. I da gledam. Ajde, ja se brukaš ovde. Trebali smo da idemo i jagnje, nisi htjela. Jao, sad, nemoj. Ima sve ovo da pojedeš. Ne poješću, ali malo sa merom imam. Opet ja se vadim na tu predstavu. Ček da vidimo ovaj koju ću. Ajde, uzet ću ovu redom. Ljudi. I ovdje osjećamo proleće. Vreme je špargli, krastavca, unutra je krem sir, a onako kranč hrskavo. Evo ga, naš sok doleće. Ima li kraja ovom... Evo, blizu smo kraja. Ne, ja, ovo neka traje. Nemoj da me razočaraš. A u šta je ovo? Ovo je jedna od rolnica koje nameravamo da realizujemo, da ubacimo u novi meni koji planiramo ove godine. Malo smo više fokusirani na jugoistočnu Aziju, Laos, Kambođa, Vijetnam. Uvek je žena glavna u kući. Po ženskoj liniji. I jao... Nego što je ovo ogroman zalogaj i samo mi koji imamo ovako možemo da raščepimo vilicu kao anakonda. Ali čekaj, nema, mi se foliramo. Znači, ceo svet, kad sedneš za sto, znači, gledaš samo najbliži način da ubaciš ovo jelo u usta. Ako od nas nešto kao kako se jede, ovo kako se jede. Ne znam, ali šta će ovi s malim ustima? Ima neke koji to kopiraju, pa ne može mnogo da... Lažu, foliraju se. Znači, nek dinu samo slobodno. Kalifornijske rolnice, to je Vesni favorit, to je jelo El Clasico. To vam je, na primjer, kao Cabernet Sauvignon kod crvenih vina. Za ovo mora da napravite malo mesta. Gioze. Kako? Gioze. Homemade gioze, one domaće testo mi pravimo od pirinčanog brašna. Unutra ide fil, sveži gambori sa bademom mleko. Almondovo mleko. Da, almond. Ubacuje se čeri i baby spinach. Gurmani, slušajte ovo. Ovdje, na Bananom brdu i celom Beogradu imate pojete ovo spektakularno jelo. Bravo, Sokole. Ništa. A uz to ide pivo Kirin. O, naravno. Japansko. Hvala ti. Japansko, uživite. Jao. Hoćemo li preživeti danas? Ti si u treningu, čoveče. Ja treniram svaki dan. Ja i kad ne snimam emisije. Isto to, ne, daj. Ne, zove me žena. Gde si? Rekao na treningu. Trčiš? Rekao, ne, treniram za gurmana. Aj ti prvi, dok ja malo mi slegne. Ova kalifornijska rolnica. Kalifornijska, Ne, vidi umetnost kako je uređena. Pa vidim, ko vanzemaljac neki da. A, šta kažeš? Ajde, ma moram da probam, ne verujem ja nikome. Ukuci su nesvakidešnji. Znaš, nisam mi navikli na ovaj ukus. Ti i jesi. Ba nismo, gde smo navikli? Vidi, kad kreneš, ide mekano čorbica saftanom. Kiselo, slano, a na kraju jak, ljut ukus. Je tako? Znači ti promeniš pet stvari dok ubaciš usta i samo spereš pivom. A ti pivo ne piješ, a imaš vodu. Ljuto. Na kraju jako ljuto. Znači pikantno, ali ozbiljna varijanta. Ljudi, japanska supa služi se ovako lepo i čini, ide u kiseljeni crni luk i miso je podloga. A miso je fermentirana pšenica ili kako ja, ili neka žitarica. Kad ga pojedeš, bude slatko, unutra su gambori, a na kraju je tako ljuto, kao da jedeš nešto veoma, veoma, veoma vatreno. Stiže nam još nešto? Sokole, moj dezert, a? Da. Lele, ciganko. Evo, gambori u tempuri, u panko perezama, za kraj, to je super. Ja mislim da ne postoji bolje japanski jelo od ovoga. Ajde, ispravi me ti i ti. Znaš zašto? Evo, gurmani, ovo ne možeš držati, to je tako vruće. Vruće. Ali to je takav ukus onog mora i ove panko prezle, znači to se guta ko pelikan. A stvarno tako. Spolja hrska unutra. I ukus onaj... To je zato što nismo hteli da jedemo suši sa Nutelom. To ko burek sa Nutelom. Da. Ne, sve pohvale, znači majstorski. Svaka ti čast. Hvala. Uživajte, prijatno. Hvala ti, hvala. Drago mi što ste bili. Hvala i tebi.
Odakle da počnemo? Ajde, ti s tvoje strane i ja sa svoje strane. Odmah. Ajde. Odmah. Šta kažeš? Smrt za moju dijetu. I za moj holesterol. To ti kao mozak. Ali je božanstveno. Pohovani gambori u tempuri. Bili, tu su bili, ako poređeni. To je najveći delikates japanske kuhinje, po meni. I kako smo rekli? Ti si rekao, šta ti je prvo pala na pamet? Djelem, djelem, lungone dromeja, malo dilem, barale romeja. Djelem, djelem, lungone dromeja, malo dilem. Za sve gurmane sveta. Za sve gurmane sveta, a i za nas. Živa bila 150 godina. Sa žuće, što bi rekli moji Vlasi. Živjela. I kao što vam uvek kažem, gurmani, ne zaboravite da uživate, a u sledećoj epizodi domaćin će mi biti jedan fenomenalni muzičar.